foi, je ta slika ona sve tri rata. Prvi rat, drugi svjetski i domovinski rat. Ja sam to rekao ovom inženjeru Gavriju, da je rekao, veli, ako ja mi je bilo i bolje, da. Ali dobro, mislim, ja sam malo javno pročital knjigu, to sam dobro od jednog prijatelja. I veli, Bog si malo čital, dobro si na vremena i tako, da. Ona bili postojeći majore, stomatolog vojna, da. I tako onda, ja to malo gledal, i onda sam ja na svoj način to prikazal, je. A nije, ne pokrava, to je sve ono, kako se oči kupali, ove držali oko glane, ove grf, kako se vrata rezali, i jamu to, da. Ali bila kaj, što se neko izvlekao. Da. Ja. Kak ste reagirali dok ste dozvani da je slika pronađena? Jako drago. Da. 25 godine bilo slike. Da, vi ste izgubili nadu da se bile više ikad pronašla. Ja sam sliku prekrižio i rekao, ne imaju. Je li ovo jedna od vaših najvrijednijih slika? Ja, slika, znate kako. Onda za na koga vredi puno, malo. Da. A ovo je, isto, povjesničari njoj procijenili da jako puno vredi i da. A je li točno da je ruski kolekcionar rekao da ona za njega vredi 50.000 eura? Nije, ona je od Bajkala tam ima stana i on je to našao na internetu. Da. Onda je zval Zagreb, našu galeriju tam, i tam je dela Ruskinja, jedna, vodi to. Da. Onda sam dobro znao. I ona je prijavila policiji, i je policija išla na broj taj. I pronašla. Ali taj vlasnik veli da on to ne zna, da on to kupili. Ne zna čija je to bilo i kada je. On to ne zna da to skrađao. Znači on zapravo nije kriv, on nije počinio nikakvu kaznenu djelu. On nije znao da je to ukradio. Vrešće je bilo. Jedan ding sliko, da. Bili toga zaprli. Oni su došli u civilu s njavu, znači. Jeli mi ni sliko kupili, da. Ja, kaj je potrebno. Hvala vam puno.